Predsednik SNS Aleksandar Vučić potvrdio tokom sednice glavnog odbora te stranke da je dobio ostavku predsednika GO SNS Beograd Nebojše Stefanovića. Vučić je rekao da je dobio ostavku Nebojše Stefanovića na mesto predsednika GO SNS Beograd. Dobio sam ostavku Neše Stefanovića, ali u našoj stranci nikada neće biti skidanje glava, kako to neki misle ili se raduju. Međutim, procenjivaćemo uvek svačije rezultate rada. U narednom periodu stranka će doneti odluku ko će voditi Beogradski kao najveći odbor SNS u Srbiji, rekao je Vučić i pozvao svoje članovi da prekinu međustranačke i međusobne obračune. Svi koji tako rade bit će isključeni jer rade protiv svoje porodice i nije im mesto u jednoj domaćinskoj stranci. Mi dobijemo ubedljivo predsjednički izbor u nekim sredinama, a onda imamo mnogo loši rezultat na lokalnim. To znači da smo kandidovali loše ljude. Moramo slušati naše članstvo koje ustaje i govori uvek šta misli, razgovarati sa ljudima i slušati reč naroda i njihove probleme i biti uz njih. Vučić je pozvao članstvo da se pripremi za skupštinu stranke i naveo da će tada biti donete velike i važne odluke.